Što su tvoje oči? Izvoli. Znaš što je to? Da, znam. Pre, juče smo snimali onaj klip sa strujem. Jesi mi lupao šamar? I mnogi su komentarima pisali kao haha, sićo, kao toliko si šokirao, sad ćeš dobiješ neke moći, postaješ super heroje. Tipa, ako puknem prstima, ono, udarit će grom napolju. Sam ja postao Thor. Da. Gle sad ovo. Oh my god, da li sjelica radi? Oh! Ako se dovoljno fokusiram, sjelica može se smanji i povećava svjetlost. Wow. Možda se fokusiraš da vratiš mlijeko posle doručka u frižider, brate. Evo, kao što vidite u kolima sam idem za novi žednik, idem da pokupim jecu, moram da obavim neke transakcije, nešto da ostavim kevi. Saki unosim trotine, kupim jece, vraćam se za BG. I onda ćemo da testiramo jecine vozačke sposobnosti. Idem u BG, u najveću gužvu, da testiram da li ona stvarno zna da vozi kola. Ona je položila tipa pre 2-3 mjeseca. Naopako si zalijepila konju, ja? Izlako C, brate. Nema veze, bitno da je pig. Jeca upravo ide na svoj najveći put. U životu. U životu, da ona vozi. Wow. Ne ima menjača. Ovo je jako velik auto. Evo ljudi, update, dok nam je stigla pukotina. Polako se zatvara krug. Planiram ovih dana da to zakrpim. To čale. Jeste. Ćao, Tajo. Ne znam da li se dobro osjećam. Ajmo gas. Neću, ćeš li ovdje zapisati. Šta, ne možeš 30 na sat na autoputu. Pa, dokud tebi je zbrik idem do Beograda, 2 sata. Oh my god, nikad tako dugo brzo nisam vozila. Na policiji ćeš se sporediti. Ne, tu vozačka. E, ovo mora da se vrati nazad, brate. Što ti je, brate? Policija. Ti proveri da li sam ponala vozačku, da se zamenim ako nisam. Pa ako se zamenimo, skontat će u fullu, brate. U kojom džepu ti je, brate? U džepu! Evo, vadim če. Oh my god. Pa ne radiš ništa ilegalno, jeca. Mislim sam da nešto ne radim dobro. Sad se svi vraćaju s posta, sad je najveća gužva. Kako da ne isključim? Jeca, nemoj tamo. Znaš ako me to onako posjeće u ovoj vožnji. Čim uđeš? Divno! I tu ogromna kolonija, ne mogu da obiđemo ovaj autobus jer 60 na sat. Sad možeš, ne? Ja sam jako ponosan i jecu baš dobro vozi. Znači sad prešli smo 180 km. Gle koliko auta ima ispred. A još ako mi je loše. Oooo, skoro ti se sve. Šta tako priča? Ja više ne znam koji je ovo saobraćajni znak. Ne znam ni ja. Mislim znam, ali... Ovo je ništa da smo slavi, da slavi te niko ne pušta i možeš da skriješ kroz tri trake. Ni gaser ti nije ravan. Prozivaju me za moj izgled. Sasvim normalno je imati čarpe. Sasvim je okej biti drugačiji. Jel, ovo pogledajte mene na što ličim i pogledajte takav život živim. Jeca ima onaj in real life filter s glasom, ono, onaj mean. Evo ja sam kad montiram. Aj s tijecom. Šta ti misliš, Gotus, kako će jeca da preformira na mostu? Pa ne znam, ja sam pre 2 dana ovdje išla prvi put i bilo mi jako teško, a ja vozim 7 godina. Ovo ti je najgori most u BG-u. Ovo ti je najgori most u cijeloj Srbiji? Da. Najgori deo puta u cijeloj Srbiji. Zove se Gazela. Dođeš do puta, gledaj lijevo, polako. Sporavaj, gledaj iza sebe, ili možeš? Možeš, ajde. Gas, gas. Gas, gas, i tvoju gas! Wow, kako je lijepo napolje. Wow, kako je lijepo, brate, napolje. Vidim. Dobro, već nemoj ići 20 sat. Ja mu se bojim. Iza tebe 3 auta ima. Brate, ima se briga. Svirat će nam 100%. Pa mi smo blizu. Pa da, da. Blizu smo jako, da. Idemo kroz BG ili preko autoputa. Tu budem više do Amila. Jesu. Ajde ću Amil, a autoputa. Ćemo Amilom. Znači, samo izbjegaj autobuse i tramvaje. Oni neće zakočiti. Da. Ako se gdje krenem da povraćam ovdje, izvinim. Okej, samo stalje upadiš, sad 4 povraćaš. Ja sam ubeđena da ću ja isplovraćati. Sad skreni u levo traku. Skreni u levo traku. Aj sad da ne govorimo ništa, jedzimo će se snaći. Ja ne smijem, brat, ja zbujim.
Znači imaš prednost, to nemoj zaboraviti. Sani nemaš prednost, to nima i prednost. Prvutraka! Jeste, jeste prvutraka. Ciao krug, ociniš ceo krug. Prebacio. A, pas, ovo je iza nas. Koču spori, bavi se iza njega. Ne, stani sad u glumu. Dobre, ne, ali ovo. Jel ide tu, gde ide ono? Ne izlazim! Dario, ne izlazim! Ne! Ne, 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 ovde sledeće. Ne, ovde desno. Gde, Dario? Desno. Pa spori. Ne, zezno se. Dario! Ja, morat ću se vratiti. Morat ću se vratiti, izvini. Kako se osjećaš posle ovog iskustva, Jana? Što opet ide na slaviju? Pa da, zezno se. Baš. A sad baš mi je drago! Idem na prvi izlaz, izvini. Vi kako lijepa fontana. Ma fuj. Žotu nisam više mrzala fontanu. Možeš reći da si bila na najgore raskrsnici u Srbiji. Dario je video da postoji šlag na stolu, onda on prvi stavio šlag. Ja ne znam, ovo prije idem u životu. Nije razao za moj mjesto. Šećiš? Kako je? Šećiš ti? Jako loš. Gledali smo seriju. Gledali smo seriju Behind Her Eyes, odlična serija. Radi se o tome što... Ne, nemoj spojil. Šta ne se, mnogo. Ne poručuješ? Preporučujem kaos. I na kraju se desi... Jeco, kako bi ti ocenjala? Super, Ali sam, mislim, nije za dec. Pa nije za dec, dobro. Nije za dec. Ljudi, Jecino stanovi se rodi, znači, uskoro, za 2 mjeseca. Ljudi, ja sam joj kupio poklon ranije, zato što sam se bojao da se neće prodati, sve jedno posle neće moći da je kupim. I sad nemoj se trpim, hoće vam da je dam poklon. A za 18 godina će dobiti neki malo manji poklon. Jelena, zatvori oči. Dobro, nije vidio. Ali jak se bojim. Što se tvoje oči? Izvoli. Jel znaš šta je to? Da, znam. Ne sviđaju se. Aaaa, dobili smo suze! Poklon za 18. rođendan, ljudi. Ooooo. Ne sam ženio auto ikada. Neka ste ugubili auto! Jel'o? A jesu, bili smo... Aaaa, jeco. Može ovdje se urami. Ovo je najjače stvar ikada. Ja sam jako ušeljena. Tako je dobro. Motor se okreće. Šta je ovo? Ovo je auto. Džubre, jedno, ovo je moje! Ajoj, ništa nisam videla! Joj, nisam skirao cijelu. Koji stari seljak da je što sam mogla. Aj, zaboravio sam te. Aj. Gle, gume što je dobra. Šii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 i
Šta, nećemo nešto spavati dok ne stignemo. Aaaa, ubra. Čekaj, ili ima figurica Vin Diesel, to je moje pitanje. Jel ima? Jel ima? Ne, morat ćemo da napravimo, bre. Yeah! We got him. Što ti kažeš? Family. I don't have friends. I got family. Family. Ima amortizire. Preko 200 strana. Svaka strana je ono kompleksni sastavljen. Koliko ima ukupno? 234 strana. Dva ujutro. Mi smo speed run ovaj. Osmi crveni prst, koji sam svirao gitaru. Ovo je prva kesa. Prva! Sili smo nek to 50 strana. Znate da ja to film nisam gledala? Mislim, ja ne znam nečemu što radi. Salut mi familija. Salut mi familija. Kada ćemo imam za vešto treba u klinture? Prošao je jedan dan, odradili smo sve obaveze za danas, sastanke i te ostale zezancije. I školu. Nebitne, te nebitne stvari. I vratili smo se naš speedrun i god se gledamo dok smo dogurali. Toliko smo ponosni na naš auto, ima točkove. Još ima i volan. Pogledaj u motor. Aj, vozi. Či ja ne mogu da verem, ovo je toliko nerealno dobro, znači. Oči, vrate, želim ti na vincu. O, zdravo! Can I take it back? Zdravo! Wow.
Ovo nećete sad malo postalo naporno, tipa ovo je već jedno 6 sati, koliko već prošlo, 4-5 sati, 6. Sigurno. I je sad ustala gleda YouTube neka ubistva, a ja sastavljam i oće se ubijem. Znaš, ono je osjećaj kad gledaš neku seriju tipa 9 sezona, završiš i onako, ovo život više nema smisla. Završiš 16-35 ideja. Ovo ti ljudi, ovo. Ovo, ima rade ove farovi? Ne rade, gleda veće djece bol kao. Može da se otvori gepek. Nitro. Mogu se otvore vrata. Jedna, druga. Može se otvori hauba. Se vidi motor kada opisite ove. Dobar dan, dami i gospodo, drugi dan, nova vožnja. Jeci, spreman ideš u Slaviju. Yes. U pola šest. Ajme, gle gužve. Kad je zadnji put Jecu bilo ovakve gužve? Nisi. Obično se ljudi ubacuju s desne strane, ne daju žmigat, samo ti se udati ispred. Ja se spreman. Daj, nemoj da nam neko stvaram pištolj izvadi. E, neko izvadi pištolj, moj move. Ne daj Jecu ovo izbijen, već će se prebaciti. E! Bojim ga se, majke mi! Si ga prsli. Jecu! Sad će ovaj s kombijem. E, ovaj s kombijem nije. Gle, vidio sam u facu, kao... Liku, ja vidi ispiš, to je liko. Evo, sad te gleda, sad te gleda. Nica, gleda u nas! Jecu, vozi brže! Levo, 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 levo. Ovaj se ubacio, a? Stigni ga da ga zalijem. Znači, stigni ga. Evo i njega ću da pustim. Sve svima stani. Nikakav problem. Obavezno, kad uđeš u kružni tok, isto ako si ima staješ i u kružnom toku. Nije proleće stojati ovdje dok svi ne odu. Gle, ovi preko punih linija idu, to ne smiješ da radiš. Ajmo idu. I'm scared. Puno ta onda, brate, ideš. Pazi, nemaš ni... Jelena. Nema nikog. Prebacio taj lijevi. Pazi da ne udariš ovog iza tebe. Vidjela sam ga! Gas malo, ajde, gas pa subo. Pošto, uuuu! Dobro je bilo. Pazi, autobus ima prednost, djeca. Koji? Pa svaki. Šta je god? Tu, bravo. To što ja malo gledam taksiste, sve okej. Kako ščini, djeca? Nego nije bio tako strašno ko juče. A ne, gužva. Ajde napravimo koji krug da se skupi gužva. Ste bolestan. Ajde, stani na sred slave. Ajde. Stani, idi kupaj se u fontani. Ajde. Ne. Jecu nije snimalo, moram još jedno. O, baš mi je žao. Slupali su se! Pogledaj mu točak! Aj, ja. Što je ovaj lik? Oh my god, mislim sam se trubnula! Joj! Prošlo je dosta vremena i skontao sam neke nove stvari koje mogu da radim. Neke novo nastale moći. Gledaj sad ljudi kako telefon punim.